Čekajte, ja suprotno pričam sad. I taj naš mentalni sklop. Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Moj i vaš večerašnji gost je gospodin Staniša Stojiljković, profesor doktor. Gospodine Stojiljković, hvala vam što ste gost na mom kanalu. Zahvaljujem i vama na pozivu. Pa evo, prvo pitanje koje bih vam postavio jeste, šta podrazumeva intenzivni program detoksikacije i oporavka organizma? Naime, u savremenim uslovima, kada smo previše angažovani poslovima, u angažovanju sa medijima, transportnim sredstvima, IT tehnologijama, ishranom, kozmetikom, lekovima koji ima odgovarajuće aditive, sam organizam nije sposoban da završi proces čišćenja. I zato sam još pre 20 godina, još dok smo stvarali klimu da alternativna medicina uđe u zakon, u školi javnog zdravlja prezentovao intenzivni program detoksikacije i oporavka. Znači, svesno sam naglasio na oporavku koji podrazumeva tri aspekta. Jedno su elementi čišćenja, to što su radile stare civilizacije u momentima kada su bile zasićene hranom, Rimljani, na primer, Aburđini u Australiji, Inka i Azteka, stari Grci, naša srednjevekovna kultura imala neke i dan danas imamo post i tako dalje. I elementi su čišćenja bitni, zatim su elementi balansirane ishrane. Mi često puta da bi zaobišli problem, krećemo sa jednosmenom, krećemo na voće, povrće, onda dobijemo gasove, nedostatak kompleksa B vitamina, pa se javljaju drugi problemi. Znači, elementi čišćenja, elementi balansirane ishrane i jedan od bitnih elemenata, pošto sam profesor termodinamike, biohemijske termodinamike, bitan element je energizacija organizma. Znači, kada mi, odnosno naš organizam, nije sposoban da od suplemenata, hrane, iskoristi ono što je namenjeno organizmu, onda moramo postaći organizam sa spoljne strane. To je potapanje, inhalacija, nagrevanje, koje je veoma bitno i pokazalo se ispravnim u svim civilizacijama. Postale su neka kupatila, banjske terapije i tome slično. I svesno sam ovaj sistem nazvao i balkanoterapija, pledirajući pre svega na eksploataciju sirovina ovog podneblja. Da, možete malo, izvinjam se, možete malo samo da objasnite tu alkalnu terapiju, šta je ona? Balkanoterapija podrazumeva eksploataciju sirovina balkanskog podneblja. Dakle, ako su to elementi čišćenja, mi imamo, da kažem, glinu koju su sve civilizacije koristile. Profesor Careto u Španiji je napisao naučne radove, gostovali smo na naučnim skupovima o geomedicini u Bariju pre nekoliko godina. Ima dosta istraživanja, ja sam sa jedan projekat sa Vinčom radio pre 90 godina i kada sam zapravo saznao mogućnosti gline, imamo je visoko kvaliteta koja može da se dotera na nivo korištenja za oralnu upotrebu i za mazanje, potapanje. To je element čišćenja. Zatim, mi imamo medicinski aktivni ugalj, Miloje Zakić je poznati proizvodjač ugljeva bio za maske, tako. Međutim, ima proizvodi i aktivni ugalj za oralnu upotrebu, za čišćenje. Mi znamo čak i da životinje često puta kad se zatruju jedu čumur. To su elementi čišćenja. Međutim, pored tih, naše grlo je stalno opterećeno nekim aerosolima iz vazduha, zagađenjem, česticama, zatim na proleći imamo proteinsku hranu, proteine neke, poput različitih produkata, bilja, jer tako pa kažemo, ambrozija, polen. To su sve neki proteini koji dolazeći u sluz nozdrava našeg respiratornog sistema izazivaju alergijsku reakciju. Zato nije loše imati jedno ulje za bučkanje ustima, koje omogućava da izbacimo toksine i eventualno da opskrbimo organizam nekim, primjer radi kiseonikom, bučkanjem ulja i naše pljuvačke u trajanju od 10-15 minuta, gde je ulje napravljeno, na primjer, od šipurka, šišarki bora, ekstrakta kamilice i drugih lekovitih biljaka sa svojim olejnim elementima, fitosterolima, antioksidantima, omogućava da mi izvršimo čišćenje krvi, jer svi 6 litara krvi dolazi u usnu duplju za vreme tog procesa bučkanja. Zatim nije loše koristiti neki eterisan inhalator za nos,
kojim ćemo i štititi nozdravu od eventualne najezde nekih patogena iz vazduha koji su svojstveni organizmu ili pak je naš organizam nesposoban da njih jednostavno savlada. To su elementi, da kažem, čišćenja. Pored toga, element čišćenja i potapanja u kadu u odgovarajući rastvor, znamo da su se kraljica potapala u mleku. Znači, kad bi se potapali u slanu vodu, u slatku vodu, odgovarajuće temperature, ne bi postigli taj efekat. Zato treba napraviti neki rastvor emulziju, po znacima navoda mleko, poput plodove vodice, koje će omogućiti dreniranje limfnog sistema. Jer kad se organizam stalno potapa, on vrši termoregulacionu i hormonsku ulogu. Sada, najnovih poslednjih deseta godina, postoje proteini termičkog šoka. Znači, mi stalnim potapanjem, primjer radi jednočasovnim potapanjem, ali pazite, ne u vodu, odgovarajući rastvor, što je veoma bitno, omogućavamo da, izvršimo razmenu krvi između nekih organa koja je ekvivalentna satu vreme vožnje biciklom. A znamo da je biciklizam jedan od složenijih energetskih sportova. Dakle, mnogi dijabetičari, na primjer, imaju slabije krvne sudove i tako dalje, a znamo da i insulin polako slabi elastičnost, reologiju krvnih sudova. I u tom smislu to potapanje mnogo znači kao čišćenje, ishrana i energizacija. To bi bio ovaj, da kažem, jedan segment. Balansirana ishrana, šta to znači? Ne, kada je organizam u krizi, ima Helicobacter pylori, Candida albicans, ima nadimanje, gasove, loše spavanje, sra po telu, onda on nekada nije sposoban da izvrši oksigenaciju ćelija. Tada je potrebno možda koristiti i neku termički prerađenu hranu koja je lagana, koja pored opskrbljivanja oligoelementima, mineralima, omogućava i isceljivanje onih delova digestivnog trakta, da li su to usta, da li je to egzofagus, želudac, 12-palačno, tanko, debelo crevo, da bi izvršili popravku. I zato se koriste, na primjer, ja stalno plediram na te pečene jabuke našeg podneblja, kruške, može banana sveža, sveža ananas sad dosta forsiran zbog bromelina i rehabilitacije crevne flore. Zašto ne koristiti probiotičke proizvode, da li je to jogurt, da li je to boza, boza je jedan od divnih probiotičkih napitaka, kefir je div, dobar probiotički napitak, kiseokupus je dobar probiotički, da kažem, proizvod ovog podneblja, da bismo omogućili crevnoj flori da od hrane koju konzumiramo možemo stvarati energiju. Uprotivno, pošto smo mi navikli dosta da jedemo mesa, proteina, imamo više proteina i pošto taj više proteina debelo crevo ne može preraditi, a on je pozitivno neelektrisan, glina ima ta svojstva negativnog neelektrisanja. I kada se inhaliramo, i kada je pijemo, i kada se potapamo u kadu, mi imamo negativne ione koji fantastično eliminišu sve toksične, pozitivno neelektrisane čestice. Da li su to proteini, da li su to teški metali, sve jedno je. Čak i radioaktivne nukleotide može i glina eliminisati, to je već dokazano. Znači, to je taj, kad kažem, intenzivni program detoksikacije i oporavka. Zašto oporavka? Zato što mi pijenjem gline u dužem periodu vršimo impregnaciju želuca i nećemo imati problem sa želucem da kažemo jao, ja ne mogu krastavac, to mi smeta, ovo mi smeta. Ne, neće više smetati jer smo izvršili obnovu. I zapravo ta inženjerska fiziologija otvara široko polje istraživanja za mnoge nauke, ne samo farmaciju, medicinu, tehnologiju, biotehnologiju, mikrobiologiju, elektroniku, odnosno bioelektroniku, da kažem, biomedicinu i sl. Zašto je značajno ovo potapanje u kadu? Pomenuo sam, to je najelegantniji način drenaže limfnog sistema. Zapravo, u limfnom sistemu se nalazi najteža bolest, kancer. Preko krvi ga ne možemo otkriti. I zato su sve terapije sazdane ranije, pre, da kažem, 100 godina, kada je malo farmaceutska medicina više zauzela prostora, imala je pozitivnog odjeka, ne smemo kritikovati, apsolutno jednostrano ne posmatram ni jednu stvar, dosta su pomagale te banje, te su se potapali u odgovarajući, primjer radi sumporna banja za kožno oboljenja,
Niška banja radioaktivna, tako, za reumatsko boljenje i mnoge druge banje koje su doprinosile oporavku organizma, ali ta treba organizam pripremiti od jutra. Ako se mi najedemo tešku hranu, mi ćemo imati nadimanje gasa, obstipaciju, zatvor, previše tečnosti u organizmu i onda nećemo obaviti kvalitetnu funkciju energizacije po potapanju. Zato treba balansirati hranu. Povrće, mogu lagani proizvodi. Mi često puta kažemo nemojte jesti crveno meso i tako dalje, jedite ribu i pastrvku i piletinu. Međutim, i oni se gaje kao i sva riba, kao i sve životinje, farmerski, ima dosta estrogena i pogotovo kod žena ili kod muškaraca višak estrogena, znate, pogubno deluje na ove fenomene savremene, tako što se tiče podele muškog i ženskog sveta. Znači, mi moramo i o tome razmišljati. Kao što treba, zašto sam sad naglasio balansirana je balkanska ishrana? Mi imamo orah. Mi orah jedemo za slavu, pa za slavu, je li tako? Ili torte, kolače, orasnice. Zašto orah ne stoji na stolu kad jedemo pasulj da pojedemo i 4-5 komada oraha koga ćemo slomiti ili imati lomljen? A mi to zamrznemo i uglavnom za slatkiše. I kažemo, znate šta, ja ne mogu bez slatkiša. Logično je. Mozak najviše troši šećera i kiselnika. Ako jetra nije sposobna da u trenucima kada nema hrane u digestivnom traktu, snabdeva mozak iz rezervi, iz masnoća, a mi smo savremene masnoće stvorili od savremene hrane kroz naše tkivo ovde stomak, kaže ne mogu ovo da skinem, ovo sam skinuo, krv teže prolazi zato što ima puno liposomalnih substanci, substanci iz plastike, aditiva, polimera, koji su rastvorili u masnoćama i tu spavaju, miruju i onemogućavaju čišćenje. Primer radi, u starem Japanu je bilo moderno biti ispunjen debelo i vitalan. I to tkivo je imalo prohodnost krvi. Kada je došao šećer, u Japanu su počele bolesti i to tkivo više nije imalo tu elastičnost. To je veoma bitno. Apropo, zašto balkanoterapija? Mi imamo 4-godišnja doba. Mi imamo livade. Mi imamo, da kažem, pregršt i šumskih plodova, i voća, i povrća, i cvrčka koji ima ultrazvučni doprinos, i negativne jone u našim livadama, potocima, pećinama, manje imamo vodoskoka, stalno se vodostok popunje, mada vetar šarom u Izraelu kad je duvao, to su pozitivni joni, svi se razbole. Kada ima negativnih jona, svežina, to je posle kiše, se osjećamo sveži, mada posle kiše nema dovoljno ugljen dioksida koji je značajan, jer se ugljen dioksid nevjerovatno rastvara u vodi. Posle kiše nema ugljen dioksid u vazduhu. U toj meri kao ugljen dioksid sad nešto povećan od 0,03 na 0,04, međutim, ako ga ima 0,02, nema života na zemlji. Ali mi sa kiselnikom živimo sa 21, kada izdahnemo i palimo vatru, vatra se bolje pali kad mi izdahnemo nego li kada lepršamo ne, ili uključimo ventilator neki. To znači da mi izdahom izbacujemo čak 15% kiselnika, ali tu ide metan, neki drugi gasovi koji dobro gore. I zato našim duvanjem iz ustiju potpalimo vatru. Kada na taj način objasnimo mladim ljudima, starijima, kako radi organizam, onda mi, čekajte, pa dajte malo da promenim sebe. Kada je na početku kvar dijagnoza, organizam kaže, preko svrava, nadimanja, lopše spavanja, umora, i tada je moguće promenom ishrane opraviti organizam. Ali ako on duže vremena imao candida albicans ili Helicobacter pylori, ako se mi najedemo pa legnemo da spavamo, još legnemo da spavamo na stomak, onda smo mi obrali bosan. I onda kažemo koje je rešenje, poslije u tome da su i stari farmaceuti, jedan skup krajem 19. veka, je bio i poznati farmaceut je rekao, nemojte pacijentu propisati lek ako ne želi da promeni način ishrane. Znači, ako ja imam visok pritisak i vi meni treba da prepišete lek, može, ali da poštujete ova pravila igre. Međutim, da, danas se sve toleriše. Pa dobro, idemo, pazite, mi moramo u realnim uslovima, vama mladima, koji, znate šta, to sam navikao da jedem to u ludu, živam, sad je fantastično za užitelstvo, sve se pruža. Ali konačno profitabilnost je iznad svega, da. Kako ja da ulažem u vas, kad ne mogu da vratim taj kapital? I to možda treba razumeti, ali zašto ne jačati u ovom delu, u cilju
uravnoteženje organizma kapacitetom mog podneblja. Naš šipurak beru i ne beremo. Šljive džanarike beremo i ne beremo. A džanarike su rane i šljive ove naše poznacima, navodno što ih zapostavljamo, u predelu bivšeg Sovjetskog saveza, da kažem, po oblasti u vreme ratova srednjeg veka. Mi smo imali kupus, pa kupus, skorbu i kiseo tulšije, fermentisanu hranu. Oni su na asurama sušili šljive. Prvi sloj, drugi, asuru uvije u rolu, stavi na kolenja i ide da vodi borbu. Kako ćeš vojsko od 50.000 ili 20.000 vojnika obskrbiti oligoelementima minerala? Na polom, kad je bio u osvajanju, trovanje, nema trovanja, sve mora da se skuva, da se pasterizuje. To je ovo što mi sada imamo konzervisanu hranu, pa imamo konzervanse, pa aditive, ali sad je UVC zračenje došlo, fantastično, ekološki pristup, konzervisanju hrane, jagode, manine, zatim mnoge sokove, hleba, uvetosti i tako dalje, sve se veoma kvalitetno, bez hemijskih sredstava, steriliše ili konzerviše. Eto, to su, da kažem, uvodne napomene koje mogu da izazovu ovaj naš razgovor te da postakne samo na pozitivno razmišljenje, ne da prošli. A recite mi, kako da se čovjek zaštiti od posipanja otrovnih hemikalija iz vazduha? Nezgodno je što otrovne hemikalije iz vazduha, ja sam radio disertaciju sa cijanidima 2 godine, pa je laboratorija mislila, mirisala na badem. Nezgodno je što to što udišemo odmah ulazi preko pluća u krv. A ovo kad pojedemo treba da prođe digestivni trakt, tamo treba da uđe u jetru, iz jetre da dođe. I zato kada imamo stomačnih problema, aktivni uvelj, medicinski, ako je kapsula u prahu ili tableta, nije bitno to što nam je, moramo kad smo na putovanju imati obavezno medicinski aktivni uvelj. On skuplja otrove da ne uđu u jetro, ako uđu u jetro, onda smo u sistemu krvi teško, a ovako ćemo stolicom to izbaciti i smanjiti toksikaciju. Što se tiče vazduha, onda je u plućima. On je ušli sistem krvi. Mi imamo, atropin se koristio za otrove, je li tako, atropin, poznat atropin, sulfat, sticam okolnosti, radio sam dosta na neutralizaciji niškog piva kada imao više atropin sulfata, pa neutralizaciji, tada sam dosta razrađivo atropin sulfat, koristio se u Prvom svjetskom ratu kao antidot otrovima nekim i tako dalje. Postoje medicinska sredstva za to, ali šta znači koja je vrsta otrova? Ako su organska fosforna jedinjenja, na primjer, insekticidi, pesticidi, koji izazivaju alergijske reakcije, pa moramo antihistaminik imati. Moramo konsultovati koji su to antihistaminici da ih koristimo. Zašto? Jer taj otrov izaziva reakciju. Može da izazove bradikinin hormon. Može biti histamin, pazite. I mi moramo njih stopirati, smanjiti njihov jaku najezdu, da ne bi došli do citokinske oluje, iz bilo kog razloga. Eto, to je i još nešto. Ako radimo sa otrovima, primjer radimo u farbarama, radimo sa varenje aluminijumom, moramo imati zaštitna sredstva za zaštitne maske. To je poznato i mi smo imali nevjerovatne proizvodjače zaštite. Filtere radio Fab, Aleksinac za automobile, Mile Zakić izuzetno je vojne maske, genijalne ima, pazite, fantastično. E sada nema, to su sad maske prilučne gde svaka ovaj usisni deo maske, filter, zavisi za vrstu otrova. Da li mi radimo sa kiselom, sa baznom sredinom, sa česticama, sa hormonima, da li smo u mikrobiološkoj laboratoriji, u hemijskoj, gde je laboratorija, moramo da imamo digesteroid za isparavanje, da ne bi došlo do toksikacije, ravnije davano mleko za neutralizaciju. Nije loše u takvim slučajima nekada popiti nešto što će moći, ali ako je to ušlo u pluća, kako ću ja pijenje mleka? Zato su tu inhalacione terapije nekada potrebne, odgovarajuće, tu treba konsultovati, odgovarajuće iskusno medicinsko osoblje u datoj oblasti. Namjerno govorim iskustveno. Da, a recite mi šta se dešava sa hranom koju pojedemo kasno uveče pred spavanje? Recimo, ja u Beogradu živim pa vidim da ljudi posle 11 sati, recimo McDonald's je ono krcat, hoće ljudi da kupe tu brzu hranu. Ja vama mlađima dobro, brza hrana, učestalo korištenje brze hrane je pogubno, znate. Brza hrana mora da ima neke dodatke, šmeke, tako za pojačanje, to je mononatrijum glutaminat. I najčešće u onim proizvodima koji su deklarisani moramo deklaraciju pročitati da vidimo šta je. Nezgodno je što vi mladi, ajde kad izađete pojedete, nego kad dođete kući u 2, u 3, tad jedete pa legnete da spavate. Znači, nekada je pogubnije jesti najzdraviju hranu i leći da spavamo,
nego što pojedemo McDonald's pa idemo pored obale, šetamo, zabavljamo se, džuskamo i tako dalje. Znači, moramo tu imati neku ravnotežu. Svakako da ta brza hrana pripremljena od govorajućeg i konditorskog proizvoda, ali je to hleb, mekinja i tako dalje, sa kvasem napravljena, sa aditivima, zatim koje meso, koje aditive ima, kakva je salata, kakav je sos, ona i tako dalje, to nas navlači na ishranu. Mi treba šmek dobar da osetimo tek posle žvakanja, a mi stavimo u hranu tek pre ustiju, mi idemo još šmek i tu hranu gutamo. Zato je i žvakanje, izučavanje iz inženjerske fiziologije, odnosno ekologije organizma, da mi osvežimo žvakanjem hrane, mi stvaramo hormon koji obaveštava mozak kakvu armiju za preradu hrane da pripremi u crevnoj flori. A recite mi, kako vi vidite pojavu sve većeg broja autoimunih bolesti i kako na prirodan način pristupiti njihovom lečenju? Vidite, teško je kada autoimuna bolest dosigne svoj vrhunac, neku stabilnost. Imamo psorijazu, vitiligo, tako, imamo najčešće dermatološke probleme, imamo reumatski artritis, tako, kiselotvornu sredinu i kod nekih, pošto je višak proteina u krvi, najbolje duži vremenski period smanjiti količinu proteinske hrane. Mi krenemo naglo na sveže voće i povrće, koje stvara gasove, koje ima svoje toksine, a koje je sveže, a naš organizam nije spreman njih. I onda kažemo, jao, nadimanje, gasovi, smetami, privremeno mi je bolje, ali opet posle toga naletimo na neki drugi problem. Zato je bitno, možda u dužem vremenskom periodu, par meseci, izbjegavati previše proteinske hrane, previše konditorske, previše i slanih griskalica i slatkih griskalica i slanih griskalica. A mi to često puta nemamo vremena, pa stalno griskamo pomalo. To je kad uključite peglu da radi non stop, ili voda curi i stalno troši, jer naš pankreas sistem prerade hrane je stalno angažovan. Veoma je značajno da posle obroka ide zanavljanje digestivnog trakta. Mora da se pravi pauza između obroka. Druga je stvar kada imamo neke bolesnike koji moraju da koriste. Ali za normalno, i ako to primetimo, primjer radi početak autoimune bolesti, i primjeno pravila zdravije ishrane odmora, da kažem, mi ćemo rešiti problem u dužem vremenskom periodu na par meseci. Ako to imamo kandidu albicans duže vremena, pa nam ono uništi tanko crevo, posle postajemo alergični, odnosno intolerantni na gluten, na laktozu, na različite vrste hrane, i onda mi idemo i kažemo alergene, i sad je posebno dijagnoza, veliki biznis, pazite. To je isto kad ja vam gurnem po licima nizbrdo. Da li ste vi gledate kola da zaustavite ili da mene jurite što sam vam zgurnio nizbrdo? Pa gledat ću da to zaustavim. Pa kola, a ne, mi idemo da vidimo šta kome gurno. Znači, mi moramo reći. Mi često, meni samo da vidim šta mi je. I četiri meseca, a bolest progresivno ide logaritamski. Da, dajemo metodama savremenim, tradicionalnim, utvrdimo dijagnostiku, što nije hitno. Hitno je zaustaviti, šta to znači? Molim vas, tu vrstu hrane privremeno, pretpostavimo da ta i ta vrsta hrane, molim vas, smanjite na doglednu meru, nemojte se nalevati previše vodom, nemojte spavati posle obroka. Nemojte imati jaku fizičku aktivnost neposredno posle obroka. To znamo, ja da sam sad jeo i prejeo, ja bih sada podrigivo, jer stalno angažujem govorni deo. I zato uvek kada nastupamo, ne treba neposredno pre toga da se prejedemo. Recite mi, koji su najbolji antikoagulansi koji mogu pomoći da se krv razredi? Medicina je to razvila ceo spektar. Međutim, sad je pitanje kako nastaje koagulacija, reologija krvi. Vi mene uplašite, ja se privremeno pobledim sa ranije su kocku, šećer i vodu i stabilizuju se tako. Međutim, sada, pre 20 godina, nauka je toliko daleko otišla da je otkrila proteine termičkog šoka. Šta znači koagulacija? Mi kad stavimo limontus u mleko, ono se koaguliše, zgruša se, tako?
Da. To umrežavanje, tako, proteina je problem i virusnih infekcija, i stresa, i odgovarajuće vrste hrane. Šta to znači? Mi imamo homocistein, koji je veoma bitan, glikoprotein, koji treba cistein i metionin su sumporne S-aminokiseline koje dozvoljavaju jetri da čisti, da pegla otrove, teške metali i tako dalje, organizam sam sve to radi. Međutim, ako debelo crevo loše radi i ne stvara dovoljno kompleks D vitamina, tada homocistein ne može da pređe u metionin i da završi ciklus. Onda se on skuplja u višku i fantastično koaguliše u uslovima, mi kažemo, stres. Da, da, stres, to je i loša hrana ponekada, ili nešto što smo pojeli, ili nešto što smo udahnuli, a tako iz vazduha. Zavisi šta je. Ili organizam sam stvorio neke toksine. Znači, za koagulaciju toplota je najbitnija. Kada zagrijemo organizam, nema to. Ali, kada u trenutku stresa, trovanja, kada treba da dođe do te koagulacije, organizam stvara takozvane proteine termičkog šoka. Na jednom blogu sam pisao, drago mi je što je taj blog i preveden na engleskom, proteini termičkog šoka ne dozvoljavaju da dođe do progresivne umrežavanja koagulacije proteina unutar ćelije i da ne dođe do problema sa kardiovaskularnim sistemom. Kada analiziramo naučne radove, kliničko ispitivanje, ispada da je holesterol manje popularan od homocisteina. Znači, homocistein u krvi, ja mislim da 1000 dinara košta dopunska analiza krvi, da vidimo da li on u višku ili ne. Ako u višku, onda molim kod doktora da li mu treba kompleks B vitamina, nešto, to će medicinar odgovoriti ili farmaceut preporučiti. Ali, ako mi koristimo začine, našu ljutu papriku, kapsaicin, dezoksikapsaicin, beta karoten, vitamin C koji ima paprika, koristimo biber, koristimo ren, ren je genijalan, ren koristimo za kad jedemo pečenje, pa tako, zašto, ren ne, nedeljno dva, tri puta u čorbe, super, respirativni sistem, ima enzima. I kada svi ti začini i svo voće i povrće koje je gajeno bez sintetičke nege, bez hemije, u sebi stvara salicilnu kiselinu, aspirin po znacima navoda, kojim se štiti od promjene klime, temperature, insekata i tako dalje. I onda svi ti začini pomenuti, i ceo širi spektar, i voće domaće gajeno, ovo što je jeftino, što je ili nekada sa crvićim i tako dalje, sa nekim pegama, zbog nedostatka nekih minerala i tako dalje, mi kad jedemo to voće, to povrće, mi kažemo organski gajeno, što je veoma skupo, zašto da ne, ili domaće, mi unosimo dovoljno salicilata koji učestvuju u uravnotežavanju pomenute koagulacije. To je jedan, znači ja sam homocistein pomenuo, strah sam pomenuo, još nešto. Kada dođe do razaranja hemoglobina, jednostavno imamo neke savremene infektivne agense, onda nemamo funkcionalno gvožđe. Imamo neorgansko, nepotrebno gvožđe. Imamo manjak eritrocita. U tom slučaju mozak hitno stvara trombocite, tromb, zagušenje, tako. I, znači, ali još nešto, pošto je neorgansko gvožđe znatnu višku u odnosu na bakar, gvožđe nevrovatno razmnožava patogene mikroorganizme. Ono nije funkcionalno, ono je neki otpad koja hrani bakterije. I bakterije se progresivno razmnožavaju. Mi krenemo s antibioticima, neke vrste antibiotika stvaraju super bakterije kao što je Klebsijela pneumonija, za koju nema trenutno tih antidota. Kad kažemo lek, mislim na jednu substancu, ali kad kažem, hajde uslovno, isceljenje ili sistemski pristup, to podrazumeva i medicinsku i alternativu, ne alternativu, nego iskustvenu medicinu, čajeve, ono što je potvrđeno iskustveno vekovima, da bi se organizam oporavio. Uprotivno, kada dođe do koagulacije, a mi smo fizički napeti, pazite, hoću sport, a bolestan sam od srca, ima više homocistina, ja mogu za vreme sporta dobiti infarkt ili izliv krvi u mozga, zato što imam previše, jel tako? Još nešto, ako ja toliko previše, pošto sam jedno vreme džogirao i maraton smo trčali par puta, ako ja previše kiseonik unosim, bilo kako, možda i onda ću izvršiti zakišeljenje krvi, a zakišeljenje krvi opet dolazi do tromboze i dolazi do
izliva krvi u mozak. Znači, mi moramo, e zato je potapanje u kadu, ali u rastvor, plodove vodice gde ima minerala, oligoelemenata, da koža komunicira s tim rastvorom, ona je lipidna, masna je, blago masna, jer je to emulzija, omogućava da ja treniram organizam da ovu vojsku, pripremnu vojsku, proteine termičkog šoka treniram da kad dođe do situacije izazova bilo koje, da li je respirativne, digestivne, mentalne, elektromagnetne, ovo što stalno pričamo, ima zračenje i tako dalje, da organizam pozitivno reaguje. Ali mi na to ne želimo, mi hoćemo jednu substancu i šta prvo da radim? Ja kažem, stavite minjuše da budete lepši kad se ogledamo. Zapravo mi izbegavamo da valorizujemo svestrani pristup organizmu i upravo ovo što se dešava u poslednje vreme nalaže da jedino svestrani pristup može dati adekvatan odgovor svim savremenim izazovima tehnologija i govorimo stalno o genetski GMO i tako dalje. Pre 15 godina sam pisao u pravoslavlju GMO kada sam naglasio da su to nanotehnologije. Sve što se dešava, a mali segmenti nanotehnologija su hrana, savremeni materijali, toksini i tako dalje, virusi, sve ostalo. Zato je potrebno svestranim pristupom te nanotehnologije baziraju ne na nekim fundamentalnim našim zakonima koje smo tehnici i tehnologiji izučavali, to su Lorentzove, Van der Waalsove i Coulombove sile na malom rastojanju, ali je potrebna jaka oprema da bismo njime mogli da manipulišemo, da imamo mikroskop i tako dalje. Često puta sada ko ima kancer, njemu se ubrizgava zlato, dođe do kancera ili zračenja, pa se navodno ubiju ćelije raka. Umesto da radimo na iseljivanje, idemo na širenje biznisa. Je li tako? No. Jer to je na neki način normalno, jer neko ko ogroman kapital ulaže u naučne istraživanja, želi to da mu se vrati. A zbog čega većina ljudi u savremenom svetu oboleva od bolesti srca i krvnih sudova? Upravo sam naglasio, mi smo govorili o holesterolu, tako? Da. Mi, ja kažem, previše jedemo ugljenohidratnu hranu, tako? I proteinsku hranu. Međutim, imamo slučajeve kod vegetarijanaca, tako? Mi hranu krenemo naglo od balkanske, animalne, povrtarske, voćne, od životinske ishrane, svestrane, koja je genijalna, tako, uravnotežena, na jednu vrstu. Posmatrajući, naglašavajući malo pre o homocisteinu, vidite, mi krenemo sad naglo voće i povrće. Dobili smo neko teško oboljenje autoimunološkog ishoda. Vremenski naše debelo crevo ne stvara kompleks B vitamina, imamo više homocisteina. Homocistein može da utiče da dobijemo infarkt. A jedemo biljnu hranu. Ali mi ne razumemo mehanizme. Zato je bitno ukapirati mehanizme rada da bismo shodno tim mehanizmom u razgovoru sa klijentom oslobodili ga neuplašeno. Jer čim vas ja uplašim, gotovo se. Dođite kod mene, znate šta. Strah izaziva koagulaciju, to je priroda. Pa i životinje. I pazite, ja zato kažem, mi ovu energizaciju koju radimo i ovaj intenzivni program koga sam bukvalno pre 20 godina prezentao i dan danas ga usavršam i dan danas učim, ali najviše pomažu klijenti s kima razgovaraš. Ljudi su različiti, vi imate jedne probleme kao mlad čovjek, ja kao stari imam druge probleme, moramo tu imati neke balanse, ne možemo isti imeni staviti za sve. To je ono što je, da kažem. Recite mi, pomenuli smo malo pre te proteini toplotnog šoka, pa možete malo detaljnije o tome? Vidite, to je protein toplotnog šoka 70, oni su podelili. Postavlja se pitanje, naravno kad mi treniramo sport, veoma je značajan sport, od vrtića, završno do najvišeg stepena studija, do doktorske studije, u Americi imamo lige neke koje su na univerzitetu. Mi smo izbacili sport iz visokog školstva. Znači, veoma bitna aktivnost, ne moram ja sada da se bavim sportom, ja ću biti u bašti. Radiću. Šetaću sad. Imaću neku aktivnost fizičku, jer venski sistem i arterijski moraju biti u korelaciji sa limfim. Tu je najveći problem. Sedimo, jedemo, idemo teretane, to sve to brzinski mislimo,
ali ne dolazi do mršanjenja, da, energija se troši, ali proteini termičkog šoka se ne uigraju. Mi moramo njih negovati. Pazite, ako ja imam stalno napetu pušku, tako, moj ovaj, kaži prsti biti napet, ne, ne, ja moram da budem pripremljen kad treba da reagujem. To je imunološki sistem, generalno kad su mi postavili pitanje, proteini termičkog šoka, pa to je, to su stubovi imunog sistema, ali za to su bitne kvalitetne žuče soli i kiseline, jer one učestvuju u koordinaciji sa probioticima u crevnoj flori, ne ovim kapsulama koje pijemo, koje organizam treba da stvori, da bi oni hormonski obskrbili ceo organizam pomoćnim sredstvima. To je kao kad bi pravili film, da imamo glumce, statiste i tako dalje, koreografiju i sve ostalo, scenariju. Organizam je mnogo složeniji, ali se jednostavno rešava. I ti su postupci postojali. Znači, često puta kaže toplo-hladno. Zašto da ne toplo-hladno, zdravo je? Ali ako sam ja nežno zdravo, ja ću dobiti odmah upalu grla. Da. Znači, ne sme na to da ide. Ili, deca, krajnike, operišemo krajnike. Ako krajnike operišemo, ulazno kapi organizma, limfni sistem, zvono na vratu, slepo crevo. Da, ako je hitno. Znači, kada bi negovali tu preventivu, zato se nazvao balkanoterapijom, uključujući tradiciju balkanskog naših starih, ja o Hilandarskom i kodeksu držim često puta predavanja u okviru kvantne medicine, i sada, kada sam razrećivao, mi smo imali fenomenalne relaksacione metode, važa, zamislite, igramo kola, vi ste veseli, igrate čačak, i vi vibrirate, vaš venski sistem radi, to se dešava često puta na slavima, i jedemo, i pijemo, i sutra smo odmah. Počekajte, ja suprotno pričam sad. I taj naš mentalni sklop, pozitivna, kad vi ispričate vic, šalu, pa kada se mi iz srca smejemo, sad imate terapiju smeha. Veštačko smejanje, ja se ne. Pa to nije smeh. Ali to je neko izmislio terapiju. A mi imamo, znate, što, vic, šala, mi se smejemo iz srca. Vi imali lepše od toga. I zapravo, taj pozitivan odnos prema životu, odnos sa ljudima, porodici, poslu, odnos prema sebi, odgovarajućim ritmom ishrane, saobraćajem, zovem, ne samo vrstom hrane, nego saobraćaj je veoma bitan. Žaba meni što jedem uvek pomalo ceo dan. Ništa mi neću jedem, moj pankreas non stop radi žučna kesa. Ili ćemo imati diuretike, pite vodu što više, tako, mi ćemo tu vodu moramo izmokriti. Da liter vode prođe bubrezima, mnogo krvi treba da prođe, tu su po nekim pokazateljima 5-6 litara, zavisi od dinamike. Ali mi mokrenjem ne izbacujemo vodu, izbacujemo albumine i zato smo mi smežurane kože. To se zna za diuretike. Znači, mi ne smemo ići iz krajnosti u krajnost. Međutim, postavka savremenog sveta, brzinski način života, nas zavarava da navodno nemamo vremena da posvetimo sebi. Japan je imao tradiciju. Svakog večera večeri potapanju kavu. Zanimljivo. Zašto? Najveći organ tela je koža. I koža je pametna. Ono uzima magnezijum koliko treba. A mi gutamo, pijemo tablete, magnezijum imao grče, treba piti. Ili preterijumo, na primer, sa cinkom, više od 12-13 mg ili D vitaminom preko 4000 jedinica u dužem vremenskom periodu. I sad imam, mnoge osobe se javljuju koji izvrši analizu glasi kose i vidim da je kalcijum 6 puta više u krvi. Znači, preterivanje sa nekim dodacima ishrane koji su potrebni, ali to je procena stručnjaka za odgovarajuću osobu. Vrši soljavanje i cink i kalcijum i D vitamin u višku, ako se više od 6 meseci uzima, više od 4000 jedinice itd. i soljavaju kalcijum u krvi, stvaraju fantastične uslove za pomenuto pitanje koagulacije, autoimunološke oboljenje i svega. Znači, kada dođe do razaranja sistema, onda sva kožna oboljenja su uglavnom odgovor jetre, disfunkcije, mi ćemo tada surutku, surutka je mali pomak. To je bilo nekada, sad mnogo više treba nego li će, što će surutka i još nešto, jetra se brzo obnavlja, međutim, pluća se sporo obnavlja. U savremenim uslovima, kada mi previše izazivamo organizam da on reaguje, da ima jak imunološki odgovor, bradikinin, pominjem, mogu tu biti još neki, da kažem, histaminski, jel tako, dodaci, onda se dešava
da transformacije sluzi u plućima idu do stvaranja hiloranske kiseline, botex, hiloranska kiselina, znate, grudi. A hiloranska kiselina je žele koji blokira pluća, vi ne možete da dišete. I zato mnogi koji imaju taj fenomen posle infektivnog aginsa, treba nekoliko meseci da vrše oporavak pluća, sporo se oporavljaju u odnosu na jedru. To je jedan segment ovo što se ovo što je savremena bolest, pa sad će biti problem pluća, pa ja on ne mogu da dišem 6 meseci imam ili temperaturu latentnu, znači moramo za novo doba, novo znanje. Recite mi, da li svaki sintetički lek ima nuspojavu? U principu da, farmaceutika je veoma opezna, istrpna su istraživanja, glupo je to reći da li svaki, ali najčešće oni moraju iz bezbednosnih faktora. Ja sam sve vremeno magistarski u zdravlju radio ekstrakciju gljive kestena, pa sad imamo fantastičnu literaturu, imam desetine knjige iz oblasti farmakognoze i farmakologije. Da, u principu, većina, teško je reći zašto, pa mora da ima nuspojavu. Pa i mi kad se prejedemo, pa ja i vi da popijemo po 5 litra vode. Pitanje je da li bi ostali živi. Pola litra vode za 15 minuta. Ili 10 litra. Da, to bi bio šok. Pa onda šta ćemo, ali pazite, ovo se uzima po 10 miligrama. Vi imate spektar antibiotika, antirumatika, antihistaminika i drugih lekova. Ali sad se razviju tehnologije, a lagano dostupa leku. Sad imamo lipozomalne preparate i doksorubicin i mitomicin za kancer u lipozomalnom obliku. Imamo cink, imamo vitamin D, imamo vitamin C u lako dostavnom obliku sa znatno manjim udelom. Sad mi 5 puta manje treba cinka ako ga ja lipozomalno, zašto držim membranske procese gdje mi moramo da upoznamo kako membrana radi. Da li ću ja samo masažom pomoći ili mi treba jedno 10 puta veće energije, da bi pokrenuo organizam za koga procenim da je u krizi, da ima stalno sra po telu, da ima otoke, podočnjake, zglobove, ujutru teško ustaje, kao prebije, nije imao dobar san i tako dalje. Onda moramo proceniti kako ćemo krenuti neinvazivnim procesima, da bi možda sa odgovarajućim medicinskom strukom ukomponovali ovo sa odgovarajućim farmaceutskim preparatom, ako se to proceni. Zašto da ne, on ima negativno dejstvo, ali se tu oprezno radi, ako se desi, onda se i menjaju antibiotici, jer tako mi smo ranije, apropo antibiotika, znam da je Mađarska radila konzervisanje goveda, svežeg mesa, tetraciklinima, a tetraciklini su neverovatni dobri antibiotici, ali po žute zubije koji samo koristimo. Pa oksitetraciklin, pa sad imamo neke cikline opet, doksiciklin i tako dalje, a za ova savremena mnogi nauči radovi, kliničke ispitivanja delimično koriste, znači to je moć spoznaje ono koji treba da radi to, da koordinira i da proceni, naravno u odnosu na ona sredstva koje su medicinski dozvoljena u toj oblasti. Recite mi, kako se dobija dijabetes? Da li se dijabetes dobija zbog masne hrane ili stresa i kako se na prirodan način boriti protiv dijabetesa? Vidite, mi Srbija, ja mislim, preko 660.000 dijabetičara ima i dijabetes se neguje, tako? Međutim, kad posmatamo pankres, njegov položaj pankres, on je najviši deo ovog levog dela. I kad se mi prejedemo, mi treba da vidimo kako se menja zapremina creva. Ako je ovo crevo, ovo prečika, kako naraste na volinu. I stomak pritiska kičmu, kao poluga. Tako. I ako mi stalno imamo veliku količinu hrane, gde spoljni deo pankresa, on ima enzime za preradu masnoća, ugljenih hidrata, proteina, a unutrašnji alfa, beta, gama, insulin, što tako. I ako on previše bude angažovan, a uzgred ima nedovoljno kompleksa B vitamina, a izazvan je takozvani stres. Tako što pričamo o stresu, stres je sistem, ne znam šta je stres, stres je skup parametara. To je brojevi od 1 do 1000, sad da li je 800 ili 700, treba da vidimo šta je. A mi kažemo, to je stres, da bi opravdali sebe. Ne. Kada mi spoznamo red veličine uticaja, da li to debelo crevo stalno pritiska taj pankreas, fizički, ili preveliku količinu hrane, tečnosti unosimo u jednom obroku, pa slabim kapilare, zato što sam na insulinskoj terapiji, znamo da problem imaju duži period sa dijabetom, zarastanje rana i tako dalje, onda se sada ja
svakodnevno preko akademije dobijem bar nedeljno po 4-5 rada iz oblasti antidijabetika. Indusi, to je nevjerovatno. Čekajte, pa mi imamo naše bilje. Zašto i indijsku koristit ću, ali mi imamo Spektar, Josip Pančić je genijalni institut naš i naši. Ali tu su naši fitoterapeuti, odnosno istraživanje u oblasti, ne bih rekao lekovitog bilja. Ja bih rekao, lekovitog bilja, insekata, minerala. Jer francuski poznati lekari i farmaceuti u 18. 19. veku, kada su propisivali lek, ajde, napomenuli ste dijabet, kaže hrom, pikolinat, pa dudinja ima hroma, i list dude ima hroma, i mahunarka, pa sulja ima hroma, pa su od njih prave elementi, da li će biti dijabet ili će biti bubrežni bolesnici, zavisi. Imamo pet biljaka. Od toga ove dve biljke su mi nosači, transporteri, kamioni. Ali Francuzi kažu, uzmite 1,5 gram kalijum hlorida, hoću da metabolizam ćelije, kad ja vidim da u ćeliji ima znatno više kalijuma nego ispred ćelije, moram dostaviti kalijum. Kao što agronomi kad vide biljku, list, kaže ovde fali fosfor, ovde fali gvožđe, ovde fali bakar, i tako dalje. I to je poznato. I onda mi krećemo, ali je veoma bitno da je utvrđeno da svi dijabetičari imaju manjak proteina termičkog šoka. E, znači, mora vanjske terapije. Zato su ranije svi dijabetičari išli na potapanje. Dva puta, tri puta nedeljno po sat vremena. On ne sme da trči. Jer ima da ožele, ima da izvade, pošće Bogu štanglu čokolade, da bi nadoknadio mozak. Ne, ja moram izvršiti razmenu energije u organizmu bez stvaranja slobodnih radikala. Znači, razmena kao da trčim, kao da se borim, bavim sportom, a kada mi zagrijemo organizam, veoma bitan parametar, tu je termodinamika gasova u krvi, reologija krvi. Pazite, kada dođe do razređenja krvi normalno, onda moguće je razmena gasova. Kada dođe do koagulacije, pa kad se zaledi, mi vozimo u prvu, u drugu, ne možemo u četvrtu da vozimo, tako? Znači, to zahlađenje onemogućava transport. Mi, često, ja toliko vodim računa o sistemu disanja kiseonika i ugljen dioksid. Ako ja nemam kiseonik u ćeliji, ma kako ću izbaciti ugljen dioksid? To je nekada bitnije nego kiseonik. Nama ulazi izlaz bitan. I zato je ta inženjerska fisiologija, ekologija organizma, ima toliko radova sad u svetu istraživačku, razvojni, koji čak i van medicine u preventivi deluje. Metodama ishrane, metodama odgovarajuće vežbe, pazite, mi vežbanje možemo izvršiti prokrvljenje. Evo, mi znamo kada se napregnemo, vršimo prokrvljenost, ali nemamo velike fizičke aktivnosti koje stvara slobodne radikale. I sad kažemo, slobodni radikali treba nam antioksidanti, da, ali ispada da je azot monoksid sad bitniji. Zašto nitroglicerin stavimo pod jezik? Da, zašto? Pa to ja mi sad kritikujem azot. Pa širi krvne sudove. Tako, pored ostalog. Da. Tu je taj, da kažem, igra sa gasom. Sad je azot monoksid toliko popularno u svetu. Ja zato kažem kad pričam, naleteo sam negde da prazni luk doprinosi. Pitanje je kako će kod vas i kod mene da doprinese, ali uvrstite prazni luk, crni luk, sa mlekom se kuva za respiratorno oboljenje, pregoreni šećer, vino crno, biberi, ljuti, to crno vino sa začinima. Mnogo doprinosi kao preventiva, mi smo u šumi, negde nešto radimo, nemamo centar, pa to ćemo koristiti. Znači, često puta u ratovima, pazite, ortopediju i hirurgiju veoma je vešto medicina izbjegavala, jer nisu imali rješenja za patogene mikroorganizme, tako. I onda su u ratovima, kaže, seći, stavi, šta sad je rat, stavno, moraš da primenjuješ to što ti je dostupno. Da li je ortopedija, i tada je vizantijska medicina dosta doprinela, zahvaljujući ratovima, da se ortopedija i hirurgija uvrste u zvaničnu medicinu. I mi sada favorizujemo, izuzetno je lepa, takozvana kineska, odnosno tibetanska medicina, oni su se iz Kine proterali na Tibetu, onda Ajurveda, da, ali mi imamo naše balkansko podneblje, Hilandarski kodeks je imao 4 pulsa. On vam pogleda, molim vas jezik, dajte opip, kasuje, dajte noge, kamo nokti, dajmo oko da pogledamo, dajmo žena na grudi opip i tako dalje, i najra se, tada su davali diagnozu. Sad imamo savremen aparat, koji tekako omogućuju
da ovim starim metodama, proveri metodama i savrim metodama udružimo i da daju odgovarajući medicinari odgovarajući. Ali postoje ove preventivne za sport, na primjer, da li ću imati grčeve u mišićima ili ne, ja moram organizam da pripremim. Ali ja posle utakmice, ma mora da mi trče još pola sata, ne sme da stoji, pa nema govora. Meni je drag, naš bokser, poznati bokser, neću pomenuti ime, moraš da trčiš 90 minuta, da boksuješ 90 minuta i 90 minuta da džogiraš lagano, ali ritmiku. Mi moramo znati kako organizam da oporavimo posle fizičkog rada, posle psihičkog rada. Mi naučici radiš, glumci rade, pode u kafanu na pjesa. Razumete me? Alkohol nekad, a to ne valja. Dajmo koje su to metode. Da li ću se tuširati, da li ću se potapati. Ja ću nam izvršiti peglanje i suviše favorizovanog jednog dela, ako sam i suviše psihički napet, ako radite sa većim brojem pacijenata svakodnevno, ili radite sa velikim brojem klijenata bilo koje struke, ili radite na građevini sa veoma opasnim materijama, vi ćete morati posle toga. A mi kažemo, ne, ne, mi čekamo da se to nakupi, gomila i onda hoćemo odjedare, kao kad bi zagreli kompjuter i sad ću ga ohladiti. Ne. I zato je sad nauka, pazite, razvija takozvane phase change materials, materijali sa promenom faze. Koristi se u građevini, kompjuterima, nanotehnologijima, međutim sad mene interesuje kakav je kvalitet holesterola kad se ja iznerviram, pa povećam temperaturu svog tela. Kako da kompenzujem tu veliku energiju na 2 sata, a ne na 10 minuta? Preko žućnih soli i kiselina. Jer to se sad radi. I to su neinvazivne metode. Ja vam dam da opijete, napitajte, vi se bolje osjećate. Ne daj me opijate. Može mi s tim. Naprimjer, daje se litijum. To su bipolarni poremeći, tako dalje. Ili rubidijum. To su savremene. Toliko je otišla daleko nauka, ali mislim da načinom ishrane klasično, balkanski, uključujući voće, povrće. Mi suvo voće malo jedemo, tako, suvo. Kompot da, ali pečeno treba više jesti od kompota. Malina ima više ima melatonina. Evo sad su dunje. Dunje se mogu izdinstati, pa se zapeći, jer se oni pektine. Jesu malo slatke, stavi se me. Izuzetno dobro za vid. Seme dunje se koristilo rane i za vid. Kao što je voda od rezanja vinove loze se koristila za vid, kad imamo previše napregnute oči. Poboljšali svoj vid ako smo dnevno angažovani više od 10-15 sati za kompjuterom ili za nekom knjigom. A recite mi, koje namirnice čovjek nikada ne bi smeo da unosi u organizam? To, one koje se ne jedu. Vidite, ne, teško pitanje, hvala vam, ali ne volim taj ekstremizam, pazite. Zamislite, ostajemo mi negde u šumi gde je nešto. Evo, ja mogu da pomenem voleo mnogo spanać da je. Spanać, da. Spanać ima oksalata, da. I zato se uvijek spanja daje sa mlekom, kiselim mlekom da se jede. Da, mleko i spane spore neke grudice koje ćemo mi stolicom izbaciti da ne dođu do bubrega, da ne stvaraju oksalatne kamence u bubregu. Da. Znači, kako ne? Mi svu hranu možemo jesti. Organizam je sposoban i kad se blago zatruje da izbaci toksine. Ja ukazujem da ne treba preterivati sa jednom vrstom hrane u jednom obliku. U kom smislu? Krenemo salate. Pa dve rakije, pa čorba, pa glavno jelo, pa onda pečenje, i onda ne mogu da dišem. A u međuvremenu špriceri, tako, belo vino, to mi volimo sa sodom, odnosno sa kiselom vodom koji ima dosta ugljendioksida, ima i natrijuma neka, pa još više. I mi napravimo haos u organizmu. I sad želudac, pazite, umesto da ima 3-3,5, on raste na 4,5. I u želucu se stvaraju mikroorganizmi koji treba da egzistiraju u debelom crevu. I mi počnemo da podrigujemo kiselinu, sodu, bikarbonu, bogacimo i to mirno, tako, tako, dok ne uništimo želudac. E, posle, vidjet ćemo kako ćemo. Znači, saobraćaj je veoma bitan nego li. Jer saobraćaj mi idu i teški kamioni, fićeve, lakše voze i tako dalje, motorciklisti. Pa kad bi bili samo kamioni teško, bi mi imamo ovo što ste mi postavili pitanje. Dakle, organizam je stvoren i da te tu takozvanu lošu hranu, ako smo ja i vi gladni, pa čići ćemo u McDonald's pa ćemo pojesti to. Šta je to? Je dalje. A biti ekstreman, a ovo to je psiha u pitanju.
Meni psiha smije, jer mi je neko rekao, pazi se, to podele na četnike i partizani, da mi izvini, to je veoma opasno za naciju. Treba harmonizam, a mi smo se podelili. Ili meso ne, ili ovo opasno. Ja često puta kažem, nemojmo preterivati. Evo, ceo dan ne jedemo ništa, samo grickamo nešto i pijemo vodu. Ja nemam vreme da jedem. Onda bolje ništa da ne jedem. Da popijemo vodu. Pa kad osjedim križu, moram da sedem da jedem, pa onda će biti pauza i tako dalje. To je bitnije nego li koju hranu ne smije. Mi kritikujemo naše balkansko podneblje, pa kritikovali smo masti. Svinjsku masti, ali tako? Pa smo uveli ulja, biljna ulja, sad su poskupila 100%, tako? I svinjska masti, naravno, ona ima svinjska mast, ima lipazu enzim, ima fosfolipide, a fosfolipidi su genijalni. E, problem je što životinske masti 7 puta brže prolaze digestivnim traktom i ulaze. Znači, mnogo manje treba da jedemo, nego li... A masnoće znamo zatvarač kad u žegne zalepi, ne mogu... Zalepi se, ja tako, stvara lepkove, znači radi neku polimerizaciju. I ulja su se koristila uvek u umetnosti da bi dobre, da bi imali dobre boje, lakovi, tako dalje, biljna ulja. I zato treba koristiti kombinovano. A mi kažemo ne svinjsko opasno masnoće, ili to je kancerogeno. E sad zavisi koliko je to kancerogeno. Ja kažem, nemojte da izlazite na ulicu. Zašto? Ubiće vas neko. Kako da mi ubiće? Pa tako je verovatno će da dobite kancer od ove, ako ste vi pojeli nekada nešto, prinuđeni pa pojeli. Pa ne, ne, ne. I ta mediji su učinili sve, to je u 20, to mi krajem 20. 21. vek će biti medijski, ali tako. Postoji jedna knjiga, kupio sam ju u Hrvatskoj, prevedena je na hrvatski pred 7 godina, što bi napravio Google, govorim baš, ona je genijalno rečeno, pazite, mediji šta radi, pazite, evo YouTube kanali su alternative. Vi sad možda saznate šta hoćete. Imate izuzetne YouTube kanale na Tursku da vidite kako se pravi jelo, kako se vari, kako se proizvodi, kako se laboratorije prave, profesor Indusi pričaju. On priča o postrojenju za otpadne vode, nema nijedne fabrike, sve su njive. Pa kako to radi? Pa znanje. Pa čekajte, zašto kad smo mi imali sve to istorijski razvoj, zašto to mi sada ne uvrstimo? I mislim u tom smislu, ovo kad ste postavili hranu, pa kako ću pripremiti hranu? To je bitnije. Da li ću jeti svežu, da li će malo zagoreti da ima šmek. Znate, koricu hleba volimo, dekstrin šmekima. Mi kažemo bez lute, kaže bez kvasni hleb. Kako u mešalicu stavite pesak i cementa, nema vode. Pa neće biti cementa. Kaže, beskvasni, jer mi iz kvasac je nas opasnost. Čekajte, šta je kvasac? Saharomiseciri, šta je industrijski kvasac? Šta je to domaći kvasac? Šta vrši transformaciju oslobađanja minerala iz one kožice, iz žitarice ili mahunarke, mislim da je Helga mahunarka, da bi oslobodila magnezijum, kalijum, selen, to što ima, što kvalimo kod žitarice? Ne, ne, kaže to, a to je marketing. E, mi volimo mnogo manje. I vidite dokle nas je doveo marketing. Zato što ne pratimo procese. I uvek plediram na taj sistemski pristup procesa. Izvinite što nisam odgovorio eksplicitno na pitanje. Ništa, ništa, nije problem. A kako poboljšati cirkulaciju u organizmu? Jedna od oblika jeste sport. Prvo je ishrana kroz ishranu. Kroz ishranu i sport možemo promeniti hormone, psihu. Tako. Slaba cirkulacija u donjim ekstremitetima, žene često puta i mi muškarci kažemo prostate ili materica, jajovodi, vešika, piški misli i tako dalje, ukazuju na lošu prokrvljenost, je tako? Pa šta to znači lošu prokrvljenost? To znači neka ili je srce slabo radi, ili će srce oslabiti zato što stalno daje loš fluid, to je pumpa koja mora da korespondira, pazite, i sa gasovima, sa tečnostima. Jedna arterija srce ide u jetru. Pa kako da? Pa srce mora da slabi ako nema bakra. A ja sam previše uzimao cinka i oslabio bakra. I nema bakra, to je nauka dokazala. I u tom smislu kaže kad mi tu mora da vodimo računa o toj harmonizaciji oligona, njihovom odnosu. Zato nije loše, ko može da odradi analizu vlasi kose, tako da na osnovu balansa minerala možemo utvrditi neki status organizma. Da li će tiroida raditi previše, pa su mi preveli previše tople, meni vrele noge, pa to ne valja, tiroida previše radi. Ili slabije radi. Ako popijemo mleko, nama se spava. I mi smo
ležati. Kad pojedemo bananu, krompir, paradajz, ima kalima, mi želimo da se bijemo. Mi smo... Znači, tiroida radi o nekom mehanizmu odnosa minerala pored ostalih, četiri paratiroidne žlezde. Zatim, nadbubrežne žlezde, adrenalin, ja ostalo pričam o adrenalinu, pa igramo se malo tim popularnim izrazima, magnezijum i natrium. Kako, kaže, nemoj da jedeš so, ima nad kako so, pa so možda najmanje natrium ima. Mi koristimo ostale vrste soli koje imaju natrium. Pogledajte prvo mineralne vode koje imaju natrium. Pa pogledajte prvo natrium bikarbonat, natrium hidrogen bikarbonat, soda bikarbona, pa natrium citrat limonus, pa natrium polifosfat, pa spektar kozmetičkih i farmaceutskih proizvoda lekova ima natrium. Pa to je mnogo natrium u na osoho što smo malo uzeli. I onda, kad se poremeti natrium, kalium, mala pumpa, tu postoji jedan diagram, lepo pokazivanje, kalium, natrium, a drugo je žuče soli u žučnoj kesi i u jetri. I kad tu napravite, to je 1 prema 10, 1 prema 14 odnos, znači, tu nastaje zastoj i taj zastoj onemogućava bolju cirkulaciju. Pored svih ostalih, što ako je zdrav sportista, pojede se i on to, ili ima radost, rad, fizički rad, je dosta značajan. Međutim, mi često puta kao deca sedimo na betonu, tako. I bake, ne, na hladnu sine. Prostata će posle 30 godina da proradi. To je tačno. Mi moramo nagrevati taj deo krsta, da bi prokrvenost, to što nismo obezbedili metabolizmom, pospešili možda privremeno dok ne osposobimo, ili smo stari pa ću se stalno nagrevati, bit će mi dobro, ne moram da se izlačim. U 80. i tako ima, to je dovoljno, negovat ću se taj svoj nedostatak do smrti. Kao što pijemo lekove, pazite, mi pijemo neke preparate, ali tako medicinske do smrti. Da li je to lek ili sredstvo za održavanje kvaliteta života? Razumete, ako pijem do smrti. To, taj te pojmove treba uvesti da bi, zašto da ne, obavezno, znamo kad smo rizični, moramo imati preventivu. To je održavanje sistema, ako ne želimo. A upravo sam rekao, farmaceut je rekao, ne prepisujemo lek dok ne promeni način ishrane, čak i filozofiju načina življenja. Znači, tada su veoma bili oprezni. Farmaceuti, lekari koji su bili u tom, je to je 19. vek, kraj 19. veka u Nemačkoj je bio kongres poznatih, da kažem, kardiologa, tadašnjih, uslovno, internista, kardiologa i tako dalje. A recite mi, šta je telu potrebnije, proteini ili ugljeni hidrati? Ove tri, što bi rekli moji južnjaci, da vam kažem, ugljeni hidrati su itekako potrebni za sport, gradivni su i jedni i drugi. Ne možemo, bez proteina nema transport u ćeliji. Imamo proteinske kanale, bakar, oligoment, ne može bez proteina. Mi pijemo neke dodatke. Ma ne može on dok ne upregne svog konja ili svog magarca, ne može da uđe tamo gde je namenjen. Tako da su i jedni i drugi veoma značajni. Mi često puta sad imamo, i ja sam pisao kad sam manje znanja znao, ne možete mešati tu i tu hranu sa mesom, sa proteinima, pa gledamo šta ćemo. Zdrav organizam u brašnu ima 12% proteina, je li tako, belom brašnu. Pasulju ima više proteina, ali ima ugljenih hidrata. A pasulj ima celulozu koju naše bakterije u debelom crevu ne mogu da brade pa se slavimo na dimenji gaz. E, kada bi mi pasulj pripremili da ga kuvamo pa potopujemo u jedan rastvor pa u drugi, da mu celulozu narušimo, pa ga fermentišemo kao što se kafa fermentiše ili kiso kupus, pa kada ga skuvamo, pa nema gasa. Pa to Kinezi rade, prave i sirop pasulja. Pa čekajte, zašto to ne uradimo? Pa prodajemo zamrznu taj pasulj. I onda uzmem, to je dijetetski preparat milin. Zašto da ne? Košta će 600 dinara umjesto 350, ali će biti. Evo, Bob je genijalan. Bob, znate, za slavu pa za slavu. Kako po nedeljnoj dare treba da jedemo Bob? Pa Renu treba da jedemo u svaki obrok. Arena imamo koliko hoćemo, on je 1000 dinara kilogram, ali mi imamo ren koji je konzervisan, znate, on ima konzervanse, e, moram, nažalost, ren se, kad napravimo proizvod, mi moramo da koristimo konzervanse. I sad, zašto da taj ren ne koristimo? Ali ako sam osetljiv na, na primer, kalium metabisulfit, to je vinobran, onda ću ja kući rendati ren i blendirati u blenderu sa mlekom i staviti so i to je vijeki vijekium. I sad sam jeo čorbu, stavim ren malo. Mi kad smo bili kao studenti u Istočnu Nemačku,
Sir će u svaku čoru, to da ma bilo odvratno. Kad posle naši stari su svu fermentisanu hranu jeli, ne kiselu. Mi sada stavimo turšu, ili tako, krastavac, esenciju. Nije, to nije fermentacija, to je prevara. I esencija pravi dar marka. Ona izvlači kalcijum, neutralizacija, kisela sredina, problem metabolizma, da li je slaba cirkulacija, da je su atomiško bolje. Stvara se baza za sijaset problema. Zato oprezno mislim, mi sprečavamo sve te najazne, ovo što kažete, koji najigra. Pa možda je to sirće ako jedem svaki dan krastavci, najopasnije. Tu hranu treba izbjegavati. Pre i previše slatkiša. Ako jedem po 100 grama šećera dnevno, problem veliki. Ja sam imao prijatelje dobre koji se bave pčelarstvom. Svi boluju od kardiovaskulnih oblika. Jer jedu po 100-200 grama meda, on zdravo. Pa daje po kilogram mesa da jedemo jedu i sad nema. Mi možemo za tri obroke kilogram mesa pojesti. Šta će biti? Biće problem. Ili dajmo da jedemo kilogram hleba koji je ovako aditivima pripremljen, šmekom, pecivom. Pa ne, mi pojedemo burek sa jogurtom i ceo dan pijemo vodu. Jer ti ugljeni hidrati stvari u vodu. Zdrav organizam, kad jede i kad žvače, on povlači vodu iz međućelijskog prostora u želudac, ne treba da pije vodu. Tek pola sata kasnije, on izima vodu. Pa taj mnogo, pa mi znamo kad krećemo, primer koristimo. Pa kad radimo nešto, znamo čime da obrišemo. Pa znamo kako da očistimo kompjuter, neki program za čišćenje, defragle. Pa čekaj, da ništa ne damo u svom organizmu. E, onda treba mi da se zapitamo zašto ne ulažemo malo znanja u spoznaji rada svog organizma. Gospodine Stojiljkoviću, da li imate neku poruku za kraj našim gledalcima i na što bi trebalo ljudi danas da obrate pažnju što se tiče zdravlja? Da ako su u krizi koja je permanentna, stalno se javlja, onda treba malo ozbiljnije pristupiti fenomenu zdravlja i metodama ishrane i dostupnim metodama koje su medicinske terapije. Ne treba se stalno plašiti. Strah izaziva po meni najveće probleme. Mi govorimo to je stres, nije stres. Ako naš organizam dobro radi i stvara kapital za nervni sistem, mi ćemo izdržati to permanentno angažovanje u porodici, u biznisu, u slobodnoj aktivnosti itd. Mi često puta želimo sve te nagomilane probleme da rešimo pola sata nekim navodno sportom, što je katastrofalno, jer je nemoguće kada se nagomila velika količina otrova da se reši problem jakom fizičkom aktivnošću, pogotovo u malo poznijim godinama, kao što sam već i ja zakoračio, to je preko 65. Gospodine Stojiljkoviću, hvala vam na ovom intervju, bilo je veliko zadovoljstvo pričati sa vama. Zahvaljujem i vama, prijatno.